uspešan. Evo je moja kreacija koja se zove Fotobot. On služi za igru koja se zove Fote. U ovom slučaju igramo je na najnoviji način. Jafa Fote! Mnogo je zanimljivo i zato ostanite i gledajte ovu zanimljivost. Kao što vidite, izvlačimo papirić sa zadacima i moramo da uradimo ono što nam on kaže. Razumete pravila? Pravila su jednostavna i svako može da igra. Igram ja, pa moja mama, tako da imam 5 pitanja. Tako da ću ja da odgovorim na 3, dok će moja mama na 2. I evo pogledajte, ja izvlačim. Prva foto je pojedi jafu od naranđe. Odmah. Evo je. Baš teta što je tako kratko trajala, više nema. A baš je bilo ukusno. Sad je red na moju mamu. Izvlači. I njena foto je, to je zadatak, pojedi, izvinite, pomiruješ jafu, a zatim pojedi. Evo je mama, a evo je i jafa. Hajde mama, pomiruješ ti. Kakav miris, a tek ukus. I kao što vidite, pomirisala je, a zatim pojela. Da vidimo što ima da kaže. Mama. Mogu li još jednu? Ne može, trebaš da izvučeš fotu. Vidimo se, ćao mama. Ćao. I evo ga Fotobot, kao što vidite, opet ću vam ga pokazati. I da vidimo moju fotu. I foto je, to je zadatak. Dokaži svima, I love Jafa. Ma ništa nije bolje i pojedi je odmah, što neću doklevam. Od Jafe stvarno nema ništa bolje. Šteta, a tako je bilo. I evo ga Fotobot, ponovo ću vam ga pokazati. I sada je red na moju mamu, izvlači fotu, to je zadatak. Mama, tvoj zadatak je, pokaži šta znaš i nabroj sve jafa ukuse. Hajde, mama. Naranđa, trašnja i višnja i limen. Tačno tako, mama, hvala ti. I evo nas ponovo i samo je ostalo još jedno pitanje koje je za mene. Sada ćemo ga otkriti. Kaže, napiši ljubavno pismo preko jafa Fotobot poštu i ubaci. I ubaci javu. I kao što vidite, napravio sam. I ja volim tebe i naravno jafu. Sa S natpisom. I sada ćemo preko Fotobot pošte prebaciti. Ćao Fotobotu, molim te, odnesi mi to pismo. Ćao! Ćao! Nadam se da će da izgleda opatno.